What's up? What's up everyone? Dobrodošli u moju novu epizodu gdje danas nećemo igrati običajnu igricu, nego ćemo igramo Stickman Escape School. Također postoji Stickman Escape School 2, tako da verujem da ćemo i to da igramo nakon što ovo pređemo, pod uslovom da je pređemo, jer uvijek ima ta mogućnost da ne izabramo. Ovdje je fora da mi pobegljamo našeg Dustana, još imamo oko lepe brko i o kravatu. Kravata je deblja od njega. Ne znam da li je to normalno, ali okej, mi smo dostali, zašto imamo kako ti? Okej, neki smo sve dobili. Pa kad vidiš motornu testeru, teško da kažeš ne. Ajde. Brr. Oseckali smo u brkove. Kako? Fuck you, ne reklame, mrzim reklame, ali kako, zašto? You lose, kako sam luzovao? Ajde da nećemo to. Dobro. TNT. Mislim da kada ljudi vide TNT odmah pap i... Pa kako? Ma opet reklame, fuck. Ja ću ljudi da poludim. Koliko sam sada puta luzovao, a ništa nisam uradio, bukvalno. Okej, znači ni TNT. Torov čekić, ajde Toro, pa ne možda ga ni podignemo kakvi smo. Ovo je totalno patetik. Još gore od ovoga što ja gubim non stop je to što mi se pokazuju ove reklame ovoliko. To je baš čudno. Vidite u sliku, ovo je MC Einstein, da, to su Ovo je ga Einstein na slici, what? Šta uzemo? Nož. Da pravimo masakr. A ne, nećemo da ipak ubijamo nožem. Idemo odatle. Pa dobro nam. Yeah, we gonna... Fuck. Zgrada nije bila dovoljno velika. Okej, ona je bila malo anime reklama. Nećemo da komentarišemo. Zgrada nije bila dovoljno visoka. Probajmo opet s tim nožem. Ali ovaj put da iskoristimo on drugu. Do sada mi se nije ponudilo da ja... Čekaj. Telefonom, ajde idemo da nekog zivkamo. Dobro, i... What? Are you free? Ljudi, ovako se beži iz škole. I nisu mi dali reklamu, zato što sam kao pobedio. Kada ja izgubim, nije dovoljno da oni meni samo kažu you lose, nego moraju da i kažu, reklamu. A sada samo sam skinuo bez reklama, okej. Možda bi se retišao, ajde što će sad mi da vidimo. Na kutiji piše danger. Sir, šta je? Pošćeš sir pred učiteljem, ne? Vratimo se na mjesto, okej. I što se sada dešava, učitelj se vrati, lepi brka. Dobro, vidiš Miša i... Jel to moj učitelj vrištao ko žena? To je... Ajde ispod klupe. Iskreno... ne idemo ispod, nego to, okej. Šta sada? Imam samo jednu opciju, da kupim jajce, okej. Mućkamo malo jaje i... Ako mi sada... Are you kidding me? Ne, reklama. Ljudi, nemojte da se brinete, ovo nije bila anime reklama, ali opet, you lose. Ma vi ste luzovali budali, jedni drznici, Toro čekaj, sprali smo ovo. Ovo je ZKPK. Uzmi ZKPK patike, šta će ona da radi? Da je poklonem učitelju. Verujem da bih on odmah nosio. Kada ja njih hodam ne čuje nas, okej.
Ajde liftom, iskreno mrzim da pešači. Dobro, u liftu nema nikog, ja sam sada ozbiljno ljudi misle da će neko u liftu da bude. Fuck, pa neko drži novine ovdje. Dobro, ajde da nas ovo ne ufajt. What? Ko je udario? Ljudi, ovaj nas je to upravo udario. O, čoveče, kad te neko udari da ti samo padneš u nesvest. Wow. Ajde, ponudila se druga opcija, daj da vidimo i tu varijantu. Već smo jednom escape-ovali, možda i ovo, možemo sada postreći da ovo bude drugi escape. Da li? Idemo sada stepenicama, sada ipak me baš briga, bezbedne stepenice, nek idemo dole. Au. What? Sad su mi izbacili, sad nisam dobio reklamu, su mi izbacili iz igrice. What? Kuku, hajde kuku, idemo. Sad se ovako će da mi ide da escape-om. Ok. Kako? I naravno još jedna reklama. Čovjek samo želi da pobegni školi, oni odmah, ajde u spravu nisam. OMG, ovo je NLO ljudi. What? Evo ga mesec, šalje nas tamo. Smo mi to na tanjiru? No! Ljudi, ništa niste vidjeli, nisam je. Ako neko pita, ok. Idemo samo dalje. Što je služilo? Daju. Ovijemo bravu i ona step. Ok. Kako? Ljudi, ja klikćem. Ljudi, premlatio sam sad i policajca na vreme i pobegli smo. Rekao sam da ćemo drugi put da pobegnemo. Ok. Da imamo... Ostalo nešto da nismo isprobali. Ja mislim da smo sve isprobali. Da vidimo. Nismo isprobali samo jednu stvar, ljudi. Samo jednu stvar. I sad da ne odugovlači, ne bili zvukao 10 minuta videa. I sad da se ne pravim da ne mogu da kliknem, ne bili još malo vremena izvukao. Ok? Gde su? Upuzni. Tata! You lose. Majke ću ljudi. Rekao bi da bi to bilo to za danas. Mislim, bukvalno sam cijelu igricu izdominirao. Ljudi, također, ovo neće biti samo ovo, ima i drugi deo. Evo ga, ovo je Stickman Escape 1, evo ga Stickman Escape 2. Ako biste htjeli, skinut ću ovo, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. I'm out.